predsednik Vučić je obišao porodilište, odnosno ginekološko-akušarsko odelenje Vranjske bolnice i ja sam zaista srećan, zadovoljan, ali isto tako i ponosan što se rekonstrukcija bolnice polako privodi kraju i što je predsednik zadovoljan kako sve to sada izgleda i što će zaista Vranje imati najsavremeniju bolnicu rekonstruisanu po najvišim svjetskim standardima. A predsednik Vučić je najavio dolazak investitora, ali nije želeo da otkrije o čemu se konkretno radi. Sasvim je to razumljivo. Bitno nam je da su pregovori u toku, da je Vranje sada u fokusu što se tiče investicije i mogli smo da čujemo da je to greenfield investicije, dakle izgradnja potpuno nove fabrike na novom prostoru i normalna stvar da onog trenutka kada predsednik izađe u javnost svi ćemo biti srećni i zadovoljni i nadam se da će ti pregovori uslediti vrlo brzo završetku i da ćemo imati izvesne informacije oko toga. Koje su ključne informacije koje je predsednik Vučić ovom prilikom izneo? Pre svega da će i dalje da se ulože što se tiče našeg grada u javne objekte. Kao što znate, uvijek smo stavljali u listu prioritete i rekonstrukciju škola, pre svega Dositej Obradović škola, čuli smo sad i od ministra Blagovića da je također i Radoje Domanović, ali mi također nastavljamo ono što je predsednik sada rekao da je glavni problem, a to je izrada projektno-tehničke dokumentacije. Ja sam u prethodnom periodu dosta često govorio koliko je to bitno i mogu sa zadovoljstvom da kažem da smo intenzivno upravo to radili da bismo imali pripremljene projekte za realizaciju. A vidimo da je sada u stvari sada za realizaciju programa Skok 2027 upravo priprema te dokumentacije. Mi imamo zaista mnogo spremnih projekata, ali nastavljamo dalje. Nastavljamo dalje ono što je obaveza lokalne samouprave da to učinimo i te kapitalne projekte, normalna stvar, mi iz lokalnog budžeta ne možemo da finansiramo, već je to moći samo iz budžeta države Srbije.